Jedan odgovor kaže, na primjer, ova imovina vredi, ne znam, 50.000 evra, a drugi kaže, ma ne vredi to 50, nego 10.000 evra. O čemu se tu zapravo radi ako dva veštaka veštače istu stvar, a onda na kraju daju neke odgovore koji nisu baš blizu? Pa, to vi ste, kako da kažem, maltene i odgovorili na to pitanje. Znači, to je pre svega, to je nepostojanje metodologije. To metodologija, to znači šta tačno? Metodologija, pa evo, recimo, u sudovima van Srbije, vi prvo dođete i branite metodologiju. Šta znači metodologija? Kažete, ja ću prvo da uzem predmet, da ga pročitam, onda ću da izađem na teren, pogledat ću kamere kako su postavljene, a fotografisat ću ih, onda ću posle toga da uzmem na monitoru da vidim te fotografije, te kamere šta prikazuju, onda ću pokupiti sve papire od svih kamera i svih snimača da vidim da li su to te kamere i ti snimači i tako dalje i tako dalje. Sad da ne idem u detalje, ostale bi do uveče. Znači, to je metodologija. I onda sud kaže, da, ta metodologija mi treba, vi možete da uzmete veštačenje. Kod nas se dešava sledeće. Jedan radi na ovaj način koji sam sada ispričao, a drugi, možda veštak, ne kažem da je to baš tako, ali harikiram, drugi veštak uzme, pogleda predmet i napiše veštačenje. Bez terena, bez ovoga, bez ovoga. I onda se tu razlikuju veštačenja. U principu, veštačenje, kojom god metodologijom da je urađeno, neko možda ima toliko iskustvo da on ne mora ni da ode na teren. Neko mora da ide svaki put na teren. Znači, tu uopšte nije problem da li je neko otišao na teren ili nije otišao, da li je on video kameru ili nije video. Ali veštačenje, krajnji rezultat veštačenja iste vrste i za isti predmet mora da bude isto.